kažeš? Šta se dogodilo? Čestitamo sina. Bravo! Bože, Boško, ti si stvarno nepopravljiv. Dobro, dokle misliš da praviš tu decu? Dok mogu da stoji na nogama. Svaka ti čast. Slušaj, svuda u svetu opada natalitet, a kod njega raste. Znaš i sama da je on uvek tvrdio da decu voli najviše na svetu, voli ih čak više i od rođenih žena, čini mi se. Pa dugo se nismo videli. Kako si, kako živiš, kako deca? Sve u redu. Kako živi kao car. Kao car. Smo mu kupile kuću, plaćamo uredno alimentaciju. Svaki čas stižu neki pokloni. Ma ajde pa ti Boško uopšte ne znaš koliko si ti srećan čovek. Veruj mi, ja bi stvarno volela decu da sam na njegovom mestu. Pa zar nije tako? Da možemo malo i mi da se posvetimo toj deci, porodici. Meni da primaš. Ali da uživamo, razumeš, ali ne vredi. Pa toliko radimo. Pa ja, na primjer, ja ne dižem glavu. Ja te potpuno razumem. Potpuno. Molim te, Boško, sad pamet u glavu. Nemoj da bude kao sa nama. Ne. Obrati pažnju na Anu, posvetio si, izvedi negdje. Otiđite negdje na odmor. Ona je sad jedna zaista specifična situacija. Da. Prvi put rodila. Znaš da, ako je u pitanju novac, tu nema problema. Ma nikom Ne. Sve u redu. Jo, još samo kad bismo imali vremena pa da svi ovako zajedno sa decom, razumeš, odemo na jedno krstarenje po Mediteranu. Pa to bi bilo fantastično, nemaš pojma kako je lepo. Evo, ja sam pre 3 dana došla iz Izraela, znaš. Pa to je divno, ali ne vredi, meni to ne vredi ništa, jer ja idem samo da radim, ja ne mogu da uživam, razumeš? Molim te, Boško, povedi računa o deci. Ona su na najgorem dobu. Vi ne znate koliki je procenat dece narkomana u Južnoj Americi. Na svaki 60 cm molim jedan narkoman. Užas. Kod nas koji je porast maloletnih verzija. Vi ste pali u nesvest. Ti zaista ne shvataš koliku si obavezu preuzeo na sebe. Da bi nije jasno reći. Kad sam prošli put videla decu... Prije 6 mjeseci. Tako su mi delovala, kako bledo. Ma stvarno? Znaš šta, Boško, ja ću ti naći kuću. Boško, moram da ih vodiš na rastavku. Moraš. To je odlična ideja. Uostalom, ja mislim, Jani će to prijati, jel tako? A i ovo malo. Kako se zvaš ovaj mali Saša? Aleksandar se zove. A mislim da će i tebi to prijati. Ti izgledaš tako loše, tako si ugledao. Ja mislim da bi ti trebao da se zakažeš kod doktora Petrovića, da te pregleda onako skroz naskroz. Ozbiljno? Jesi. Jao, deco, što je kasno, znaš šta, ja moram ovoga trenutka da krenem. Imam sutra rano kolegiju, nisam još ni pogledala materijal. Molim te, pozdravi decu, vidimo se. I ja moram da idem za Harare, znaš, putujemo tamo simpozijumu ishrani deca u nomadskim uslovima. Poljubi Anu i deco, čao. Ideš i ti, Natalija? Idem, ja sutra u 7 ujutru imam suđenje. Molim te, javi ako ti nešto treba. Ćao. Izvolite račun.